jela malo, u prvom i drugom razredu, najviše sam voljela pohmane šnicle, najviše volim njihov pire krompir, stvarno oni prave to kuverice od duše i mnogo, mnogo volim kako to naprave, stvarno. Ja za užinu imam medu od pirinča, bubamare od čeri paradajza, imam jagode, indijske orahe, suvo grožđe i kikiriki i imam neku pločicu. Užine spremljene kod kuće prava su retkost, kao i doručak u školi. Najčešće za džeparac koji dobiju, deca sama biraju šta će pojesti. Imamo okolo koje kakve roštilje, imamo brzu hranu, imamo instant proizvode, sve ono što jednostavno je dostupno detetu da kupi. Međutim, o tome koliko je zdravo, o to nećemo da pričamo. Ja sam za užinu ponela celer i šargarepu nasackane na štapiće i sos koji sam sam pravila. On se sastoji od pavlake, senfa, origana i vegete. Pa ja jedem ili nešto iz pekare, neko pecivo ili jedem pastu. Zbog čega? Pa zato što nemam vremena da spremam nešto zdravo i onda mi je bolje da tako nešto brzo kupim i da pojedem. Četvrt bureka je skuplji od kilograma jabuka, tako da pitanje je našeg izbora. Da li želimo da jedemo svaki dan pecivo ili ćemo kupiti kilogram jabuka i onda možemo nas troje da podelimo i da imamo zdravu užinu. Dakle, pitanje je samo da li to želimo. Miris kuvane hrane, zveckanje tanjira i ručak kao kod kuće. Postoji u samo nekoliko škola u Beogradu. Milena već 35 godina radi u jednoj od njih, a dnevno pripremi oko 800 obroka. Uglavnom je domaća kuhinja. Kupus, slatki kelj, boranija, graša, pasta, grčki sofito, danas imamo gulaš i rizi bizi i kupus salatu sa šargarepom, maslinovo ulje i vrlo često imamo limun stavim, nekad kad nemam limun stavim sirće, ali uglavnom limun. Onda posle toga imaju ovako da biraju od ovog voća šta ko hoće. Jelovnik priprema u dogovoru sa roditeljima i direktorkom. Na predlog bivšeg direktora jedno vreme su imali nutricionistu, ali se nisu dugo zadržali na tome. Bila je revolucija roditelja na internetu, blokiran mu je bio računar, koliko su se oni bunili na taj jelovnik. Zašto su se bunili? Ona je insistirala na voću, na povrću i na tako, a deca to nisu htela. I onda smo mi oni su tražili šta, ja sam odrasao na piti, zašto dete ne bi pojela jedno parče pite, šta fali ovome, šta fali onome. Tako da smo mi u stvari ponovo se vratili na to, mada sanitarne inspektorke kada dođu, one isto koriguju neke stvari, kao ne sme lisnato testo, ne sme viršle, ne sme paštetu i mi smo to prihvatili. Pored pripremanja, u nekim školama hrana se i proizvodi. Pa mi u plasteniku sadimo rukolu, šargarepu i rotkvice. Dečaci, oni idu po balone i oni sipaju vode unutra. I onda naša učiteljica nama kaže kada da zalijemo i onda mi zalijemo. Ovde su rotkvice, ovde su isto rotkvice. Rukola, šargarepa, rotkvice i rotkvice. Ima blitve i španač. Ovde je blitva, tamo je španač. Evo ovde će biti jagoda već jedna i ovde.
jagode su skroz tamo do kraja. Ima jako puno jagodica. Njihova škola ima dva objekta. Jedan se nalazi u Čeneju pored Novog Sada, a drugi u gradu gde takođe gaje biljke. Na ovaj način pokušali su da postignu da se i deca u gradu hrane zdravije. Zbog toga je učiteljica Vesela Mačkić pokrenula projekat Zdrave užine. Deca su uglavnom jela, znači, neke proizvode iz pekara ili grickalice, pili su gazirane sokove i onda smo krenula sam ja da donosim zdravu užinu sa ciljem da ih nekako postakne, međutim ipak ne možete na taj način da doprete do svih učenika i onda smo došli eto na ideju da prosto ako deca budu gajila to neke voće i povrće, da će onda imati veću želju i da ih jedu, zato što ti plodovi su zapravo nagrada za njihov rad, a svakako sopstvenu nagradu nećeš odbiti. Ovakav odnos prema hrani deca najčešće nemaju. Milena i Milica priznaju da su među njima. Češće biraju pekare i zbog toga danas za njih užinu spremaju kuvari Junior Chef Club. Pristale su da probaju zdrav obrok i možda promene svoje stavove. Najčešće jedem nešto iz pekare ili uzmem sa aparata neku čokoladicu ako nemam dovoljno vremena da izađem za vreme velikog odmora. Najčešće je to zbog toga što nemamo dovoljno vremena da spremamo neke zdrave obroke i prosto ukusnije da pojedemo neku čokoladicu umjesto nečeg drugog. Evo, danas smo spremili tortilju sa piletinom i hrskavim povrćem, granolu sa svežim voćkicama, spremili smo prolećne rolnice koje nisu pržene nego pečene da bi bile zdravije i jedan sendvič u integralnom hlebu sa tunjevinom i avokadom i krastavcem. Probaj ti to. Evo, probat ću. Sladunjava, kiselkasto, ali može da se jede okej. Okay. A da li prosječan srednjoškolac može i da pripremi ovakvo jelo? Pa znate kako, evo, mi možemo sada da kažemo da za ovu tortilju ne treba više od 5 minuta, jer mi želimo i da napomenemo da tortilja sa piletinom može da se pripremi sa piletinom od juče, koja je ostala od ručka. Dakle, da iskoristimo namirnice, tako da ako već imamo pečenu piletinu koja nam je preostala od nekakvog jučerašnjeg ručka, samo je načupkamo, dodamo sveže povrće, dressing po želji, tortilja i za 5 minuta je užina spakovana i krećemo u školu. Meni se najviše svidela tortilja. Meni ovaj sendvič. Ukusno je. I sve povrće u sendviču. Ukusno je, da. Možda upravo zbog ukusa zdrava hrana nije popularna. Znate, kad vi naučite da jedete nešto i kada se stvori taj ukus koji dete već je prihvatljiv, a prehrambena industrija se zaista trudi da sve što se kupi bude ukusno, jer oni nemaju namjeru da vas ubiju, ali imaju namjeru da vas svežu za taj ukus i onda vi uzimajući tu jednu ličnu ishranu, znači sami sebe razboljevate. Naterati dete da pojede nešto što ne voli za mnoge je nemoguća misija, ali ipak postoje kreativni načini da se to promeni. Pa u društvu se sve jede. Znate, kada je jedna gomila dece tu i koliko god da vi to ne volite, ako desetoro vaših drugara uzme rotkvicu da pojede, probaćete i vi. I onda tek vidite da li vam se to sviđa ili ne, tako da u društvu sve slađe. Ja imam kući jednu jako veliku baštu punih jagoda. Imam jako puno jagoda kući. I onda mogu da ih jedem. Jesi ukusnije kući ili u školi? Pa u školi će sigurno biti. Svako ima put kako možete doći do njega. Znači, ima dece kojim ja mjesec dana, kad krenemo da ručamo, mjesec dana prilazim i hranim ga. Ono prvo me ne prihvata, pa neću da proba. Pa, to su retka, ali ih ima. Vrlo retko odustajem, skoro nikad ne odustanem i isplati mi se da budem uporna. Na kraju ručka stalno su nam davali voće, ali na primjer kad smo imali banane, kuvarice su ulazile sa bananama kao sa pištoljima, tako su nam delile banane.
Prosto nekako kao su se igrali sa mnom. Bašte i plastenici u školama prava su retkost, a nakon uvođenja HACCP standarda i školske kuhinje su u problemu. Svaki dan se uzrokuje hrana. Sve što se danas spremi mora da se u sterilne tegle stavi, napiše šta je, koji sastojci idu tu i to stoji 48 sati i onda to sklanjamo, stavljamo nove. To tako mora zbog sanitarne, mora zbog ne daj Bože. Ono što je najbitnije, tu se zaista vodi računa o higijeni, ali kuhinje koje nisu renovirane, koje nisu dobili taj, ajde da kažem, sertifikat, one zaista su, ajde da kažem, iz nekog bivšeg vremena, što zaista opet zadovoljava funkciju. Znate, vi imate gde ćete da skuvate, imate gde ćete to da postavite, imate te stolove. Znači, ja sam zato da malo se poradi, malo, a da dobit bude velika. Ovaj sistem se koristi kako bi se osigurala bezbednost hrane u svim fazama proizvodnje, prerade i prometa, a zbog toga sve više škola prelazi na catering. Trenutno imamo 10 škola i 2 vrtića, koji isporučujemo dnevno između 800 i 1200 obroka. Isti meni jeste za sve škole, samo što dva puta nema ponavljanja u dve nedelje. Svaki dan mora da bude različito, u dve nedelje nema ponavljanja i jednom nedeljno mora da ide riba i jednom nedeljno bezmesni obrok u te dve nedelje, po što propisuje nutricionist. Ipak, za veću cenu jelovnik izgleda drugačije. Za veću cenu dobijaju raznovrsnije meso u smislu istog je kvaliteta i za koju god daje cenu, ali veće porcije i raznovrsne, na primjer, može da dobije file pastrmke privatna škola, što državna za 200 dinara ne može da dobije. U mnogim državama kiosci brze hrane zabranjeni su u okolini škola. Kod nas to još uvek nije slučaj. Krajem marta petoro srednjoškolaca iz Niša otrovalo se hranom kupljenom u jednom takvom objektu. Mi smo istraživali o tome koliko ima zdravih i nezdravih namirnica u prodavnicama u okolini naše škole. Na času građanskog smo sastavljali pismo za Institut za javno zdravlje u želji da promenimo zakon. Evo, pisali smo pismo gradonačelniku i hoćemo malo da promenimo našu okolinu zato što deca nose nezdravu užinu u školu. Želimo da ima više zdravih namirnica na odnosu na nezdrave u okolini škole. Zato što nezdrave namirnice deluju na naše zdravlje, a to nije dobro. Osim promene zakona, potrebna je i edukacija i promocija zdravog načina ishrane kod dece. Jel doručkujete kod kuće? Doručkujete. Jel nosite užinu ili kupujete? Kupujem. Zašto? Zato što nije fancy, nije moderno. Da. Pa to je glavni savjet. Dakle, mladi mogu da naprave jedan pokret i jednu, da kažem, malu kampanju u kojoj bi promovisali zapravo da nije sramota i nije out, nego je in poneti užinu od kuće, zato što ja želim da se hranim zdravo i ukoliko u okruženju školskom ili u samoj školi ne mogu da pronađem dovoljno zdrav i kvalitetan obrok, ja ću taj obrok zbog sebe i zbog svog zdravlja poneti od kuće. A da li će Milica i Milena to i uraditi? Verovatno da ne, pošto ovako iziskuje vremena da se spremi ova hrana, a nemamo kao vremena dovoljno teško. A dobro, ne mora ovako da izgleda, ali ti ubaciš sve što treba i jedeš. Nezdrava ishrana dovela je do toga da je svako treće dete u Srbiji gojazno. Odgovornost je na roditeljima, deci i društvu. Možda nije moderno nositi ručak, ali primjeri zdravih obroka u školama pokazuju da je moguće.